Za nama je godina u kojoj je u dva dana maja ubijeno 18 dece, mladih i jedan školski čuvar. Jedan ubica imao je 13, a drugi 21 godinu. 7 mjeseci kasnije, roditelji dece ubijene u Ribnikaru na ulici traže već odavno obećano. U isto vrijeme, rođaci, prijatelji, građani sami sakupljuju novac kroz humanitarne akcije za ubijene i preživele žrtve masakra u selima oko Mladenovca. Zašto oni to rade sami? Šta država nije i dalje ne razume? I šta i koga je još propustilo da čuje? Ja sam Ivana Momčilović-Odubašić, počinje Newsnight. Večeras u emisiji govore majka učenice osnovne škole Vladislav Ribnikar, Gordana Gavrić i Ana Dimitrijević iz Foruma Beogradskih gimnazija. Prije toga, o godini za nama, razgovaramo sa profesorom sa Fakulteta političkih nauka Milošem Bešićem. Čućemo i one koji su svoja prava i odgovore na pitanja tražili i dalje traže na ulici. Studenti najavljuju 24 sata dugu blokadu. Inicijativa Proglas poziva građane na mirno okupljanje ispred Terazijske česme u subotu. Opozicija večeras opet ispred RIK-a, dalje je šetala do RTS-a. 11. protest ove večeri pratila je naša Žana Bulajić. Idemo odmah do nje. Žana, šta su lideri opozicione liste Srbija protiv nasilja poručili na večerašnjem protestu? Ivana, završio se večerašnji protest ovde pred zgradom RTS-a koja je bila i konačni cilj slobodnim dnevnikom, kako je rečeno, i pročitan je izveštaj CRTE o brojnim nepravilnostima koje su pratile izborni dan 17. decembra, a o kojem ni sekunde nije bilo u dnevniku RTS-a. Nije bilo ni večeras u vestima dana u centralnom dnevniku koje je započeo negde u vreme kada se odavde su, kada su građani odlazili, nije bilo ni reči o ovim protestima. I to je ono nekako na šta lideri liste Srbija protiv nasilja ukazuje, a to je da je iz 11 dana lista koja je dobila skoro milion glasova nije bila u mogućnosti da kaže zašto protestuje, zašto se nalazi na ulicama, i ono što oni ponavljaju jeste da ovo nije privatni servis Aleksandra Vučića, već servis svih građana koji plaćaju svi građani, i kako kaže Miroslav Aleksić, makar zbog one pretplate koja se plaća, mogli su da dođu bar jednom i da obiđu Mariniku Tepić, ali oni to nisu uradili, i kako kaže, ostaće večna sramota kako za javni servis, zato što ne izveštava, tako i za njegovo rukovodstvo. Što se tiče zdravstvenog stanja Marinike Tepić, ona već nekoliko dana prima infuziju dva puta dnevno, obilaze lekarske ekipe koje već sada strahuju da je njen organizam u takvom stanju da bi štrajk glađu mogao da ostavi posljedice na bubreg i na jetru, ali ona za sada je odlučna u tome da taj štrajk nastavi. Pored nje još dvoje njenih kolega, Jelena Milošević i Branko Miljuš, su u štrajku glađu. Počinju mnogo intenzivnije da sarađuju neke grupacije koje do sada to nisu činile. U prvom redu ova inicijativa Proglas, koja je zakazala veliki skup u subotu, u podne, koja za sobom nosi zaista izuzetna imena, javne ličnosti, ljude koji do sada nisu bili involvirani u politiku, ali koji shvataju da se politika involvirala i u njihove i u sve naše živote, i koji su pokrenuli taj veliki skup da se ne bi odustalo, gde su pozvali na podršku svih građana. Jako je dobro što su se studenti pridružili toj podršci, što se civilni sektor pridružio toj podršci, što smo se i mi kao Srbija protiv nasilja pridružili podršci tog skupa, tako da ćemo sve svoje snage usmeriti da taj protest zaista bude još jedan ogroman odjek cele ove pobune, da damo do znanja da ne stajemo, da ne prestajemo.
Dakle, za sutra je najavljen novi protest u 18 časova na istom mestu kao i prethodnih 11 ispred zgrade Republičke izborne komisije. U zavisnosti od toga gde bude studentske blokade, protestna šetnja uputiće se ka tom delu grada, kako kažu ljudi sa liste Srbija protiv nasilja, da podrže studente u njihovim zahtevima. Ivana. Hvala puno, Žana. A gost emisije je profesor Fakulteta političkih nauka Miloš Bešić. Hvala vam puno što ste došli, što govorite za N1. Hajmo da krenemo od ovoga što smo čuli od Žane, od ovoga što smo čuli od Marinike Tepić. Opozicija u protestu, neki u štrajku glađu, studenti sutra blokade 24-časovne najavljuju, imamo hapšenja, saslušavanja, vlast sa druge strane kaže ono što posmatrači kažu međunarodni, to je nešto, eto, nije baš tačno. Šta dalje? Kuda dalje? Dve su strane tvrdo u svojim rovovima. Čini se da vlast i institucije neće izaći u susret ničemu od onoga što traži opozicija i studenti. No, dobro vam se čini, neće sigurno. Dakle, ontologija ovakvog tipa vlasti, prosto to je u njihovoj prirodi, jeste da ne popuštaju. Svako popuštanje s njihove strane, oni to tako vide, bio bi znak slabosti. Oni prosto, način na koji oni razumeju svoju vlast, dakle svoju poziciju vlasti i moći je takav da ne popuštaju, jer je demonstracija snage, nekada i sile, zapravo sastavni deo njihovog bića. S druge strane, opozicija je sama sebe dovela u situaciju da sada ne sme da popusti. Prosto ne sme. I onda imate dve strane koje su očito pre ovih izbora bile na jako, vi ste rekli, u rovovima. Jeli? Ti rovovi su bili jako duboki pre izbora, sada su još dublji, ili je taj kanjon između njih još dublji, ako hoćete. Animozitet između dve strane je još izraženi. Sa ove strane, kada je reč o opoziciji, očigledno je da je i ta rezignacija i emotivni naboj jako visoko, jel te? Ali opet kažem, dakle, ono što mene najviše brine jesu dve stvari. Prva stvar što u aktuelnom političkom preseku odnosa snaga, analitički rečeno, nijedna strana popustiti neće. To će menjati svoje oblike, ići će međusobne optužbe, jedni će prilagati dokaze, drugi će odbijati te dokaze, pozivaće se na različite međunarodne aktere kao autoritete koje opravdavaju njihovu poziciju, na različita pravna tumačenja. Dakle, gledat ćemo jedan galimatijas, jel te, argumenata koji nigde neće odvesti u smislu razrešenja trenutne političke krize. Međutim, još veći je problem od toga. Još veći je problem od toga što ta trenutna politička kriza, po mom dubokom uverenju, s obzirom na odnos snaga i sve scenarije koje smo imali, je nešto, ja znam da ovo ne zvuči optimistično, ali evo ja prosto da podelim moj stav i moje mišljenje i moju procenu sa građanima. Dakle, to će trajati. To će trajati u različitim oblicima, u različitim scenarijama. Možda i prekinu protesti pa se ponovo desi nakon mjesec dana. Uglavnom, dakle, sledi jedan na duže staze, sledi jedan period duboke političke nestabilnosti, sledi period, tako da kažem, snažne delegitimizacije i onako problematično legitimnog političkog sistema, naročito izbornog sistema. Sledi period tenzija vrlo intenzivnih. Sledi period u kome će svaka strana da grabi svaku priliku da produbi dalje i onako duboke tenzije. Prema tome, na duge staze nama sledi politička nestabilnost sa vrlo nepredvidivim ishodima i sa vrlo nepredvidivim scenarijama, i to je nešto što me i kao građanina i kao intelektualca, moram da priznam, malo brine. Dobro, dakle, imamo dve strane koje kažete ne žele da odstupe od onoga zašta tvrde da je njihova istina. Dakle, dijaloga nema. Ko je u tom smislu odgovoran da pokrene taj dijalog? Uvijek je, da. Ključ je uvijek u većini, u vlasti. Ne u većini, nego u vlasti. Znači, dve stvari, molim vas. Zašto to ne koriste? Da, dobro ste rekli. Dakle, znate, ako biste negde tražili uzrok problema, svih problema, to je jedno apsolutno odsustvo dijaloga između dve strane. Složit ćete se, čak nezavisno od ovih izbora i pre ovih izbora, na jako duge staze. A imali smo i Ministarstvo za ljudska prava, manjinska i društveni dijalog.
Sećate ga se, Gordana Čovića vodila. Dakle, dobro, ne govorimo o političkim... Ne, hoću da kažem da je vlast do nekog trenutka, barem deklarativno, govorila, hoćemo da pričamo. Pa imate i tužilaštvo koje treba da reaguje o gomili stvari po službenoj dužnosti, pa ne reaguje. Imate veliki broj institucija koje bi trebali da rade svoj posao. Evo, koliko puta sam čuo reč institucija u svim ovim emisijama, debatama, jel te, i to je nasušno potrebna reč, jel? Prosto institucije mi ne imamo. One ne funkcionišu na način da koje... Dakle, opet je stvar većine vladajuće. Da funkcionišu, samo da završim. Dakle, da funkcionišu institucije, to građanima mora da bude jasno. Svim građanima, bez obzira na opredeljenje. Da institucije funkcionišu, ne bismo imali sukob na ulicama, nego bi imali sukob u institucijama. Kada institucije ne funkcionišu, vama se sukob prebacuje iz institucija na ulicu. I to nije dobro ni za koga. Ko je odgovoran za to? Pa znate, odgovoran je onaj koji je nosilac moći sa pozicija tih institucija. Jednu stvar da vam kažem. Druga nasušna reč, osim institucija koja nam je potrebna, i od toga smo krenuli ovaj deo razgovora, jeste dijalog. Mi imamo apsolutno odsustvo dijaloga između dve strane. Mi imamo nešto što liči na komunikaciju, gde sa različitih medijskih pozicija, jer su i mediji ovde podeljeni, kao što je podeljena i politička javnost, budimo iskreni, jel te? Ja to ne mislim. U redu. Neka bude, sve ja u redu. Ja ne mislim, dakle, ja evo... Da, u redu, nije bio nikak, ništa nije vama adresirano. Ne kaže mi da jeste. Da. Ja samo pokušavam da razumem zašto vlast, ukoliko i znamo svi da je ona ta koja kreira i političku, i društvenu, i ekonomsku, i svakakvu atmosferu u društvu, ukoliko postoji neki problem, ne čuje taj problem i ne kaže, pa dakle, u ovom slučaju... Vraćamo se na ovu tezu koju sam rekao. Dakle, stvari odgovornosti, u čijem je rukama odgovornost? Vrlo kratko, dakle, u svakom demokratskom društvu za dijalog je više odgovorna vlast nego opozicija. To je uvijek tako, tu nema govora. Zašto? Zato što je vlast. Vlast uvijek ima mehanizama da inicira taj dijalog, da ga održava i da pokaže dobru volju. To je vrlo jasno, znači ako je to bilo pitanje, odgovor je vrlo jednostavan. Dakle, mi nemamo dijaloga i nema nikakve sumnje da veću odgovornost za dijalog snosi vlast i strukture vlasti nego opozicija. Mislim da bi jako bilo dobro kad bi taj dijalog makar negde na nekim bokovima mogao da, kako kažem, da se ostvari i da negde krene. Ali kad kažem dijalog, dakle, ne mislim na ono što gledamo u Skupštini. To nije dijalog. To su optužujući monolozi koji su zasnovani na denuncijaciji druge strane. Tako, složite se. To nije dijalog, naprosto. Dijalog je kada čujemo argumente druge strane. I ovde, u ovom, recimo, konkretnoj situaciji, kada reču o izborima, ja sam duboko uveren da više sad jedna strana drugu ne čuje. Apsolutno, niti pokušava da čuje. A šta bi trebalo vlast da čuje od opozicije i šta bi opozicija trebala da čuje od vlasti? Eto, hajde to. Šta je ono što... Evo daću vam, da. Ono što vlast treba da čuje jeste veliki broj argumenata koje govore u prilog tome da izbori nisu bili regularni. Oni koriste termin krađa za neke stvari koje nisu krađe. Odmah da vam kažem. Koje? Neke stvari, pa recimo... Recimo, ako je bilo ono što zovemo izborni turizam unutar Srbije, ako je neko iz Knjaževca došao pre 3 meseca, prijavio ličnu kartu u Beograd i glasao u Beogradu, jel te, da li je to fair? Nije. Da li je to krađa? Nije. Dakle, ništa nije urađeno protiv zakona. Ali jel jeste jedna vrsta izbornog inženjeringa? Molim vas, tačno je. Ja sam rekao, pratite me, dakle, ceo narativ. Rekao sam, da li je to fair? Nije. Da li je to protiv zakona? To nije. Svako iz Knjaževca ili iz već koja opština u Srbiji može da dođe u Beograd, da se prijavi na prebivalište i da na ličnoj karti glasa. A da se odjavi tamo, šta? Pa da se odjavi, naravno. Pa su se odjavili. Pa verovatno da jesu, čim su izbori raspisani u pola opština, u pola nisu, pa su dolazili iz onih gde nije... Pa i ne znamo da li su se... Pa ne znamo, ali vrlo verovatno, da vam kažem jednu stvar. Stvar je tome da se obesmišljava izbori, procesi, demokratija, zar ne? Tako je, to je već druga teza. To je već druga teza. Pa zar nije prva? Ne, znači, molim vas, govorim, da budemo precizni sa terminima, ja se izvinjam. Dakle, takva stvar nije izborna krađa. Da li je fair utakmica? Nije. Da li je to izborni inženjering? Jeste. Da li je protivzakonito? Nije. Zašto to radi dominantna partija? Da bi napravila što bolji rezultat i da bi negde trenirala svoje mišiće i da pokazuje svoju nadmoć. To treba nazvati neravnopravnim i nefer uslovima na izborima, jeli? I mehanizmima gde vladajuća partija kao dominantna partija koristi sve zakonom dozvoljene mehanizme da ostvari nadmoć. Ali imate druge stvari ovde, znate? Znači, to je jedan deo problema. Ja mislim da je najveći deo problema kada je reč o izbornom rezultatu taj interni turizam, ne ovo što se adresira na Bosnu i Hercegovini, ja sam gledao nekakve podatke, najveći broj glasača iz Bosne i Hercegovine, odnosno iz Republike Srpske, da budem preciznije, kod nas je došao u vreme vlasti Vojislava Koštunice, da možda pogledate brojeve. Pa nikad tad nije imao problem. Dakle,
Taj deo je manji problem sa stanovišta izbornog inženjeringa, to je moje duboko uverenje. Veći problem je ono što se dešavalo sa stanovišta izbornog turizma i drugih nekih mehanizama o kojima niko ne govori, a koji su recimo vrlo važni za ukupne izborne rezultate. Znate, koji apsolutno omogućavaju jednoj dominantnoj partiji da zloupotrebi svoje resurse i da stavi i da kreira ambijent za neravnopravnu izbornu utakmicu. Jel tu ubrajate, samo da pitam, da li tu ubrajate i ove otkrića CINSA, o call centru, Birna, u vezi sa različitim... Vidite, call centar je već ozbiljnija stvar. Pa, znači, ja klasifikujem, to već nije, ne spada u ovaj turizam o kome govorim. Ono što se dešavalo u call centru, to je moralo da bude adresirano od strane tužilaštva na osnovu sve dokumentacije i onoga što je priloženo u videomaterijalu. To je jasno kao dan. Zašto nije? To je, da vam kažem, a zašto nije? Mene pitate. Zato što institucije ne rade. Zašto tražite od mene da budem trbohozborac i da govorim ono što se govori sad mesecima unazad? Institucije ovde ne rade svoj posao. Tačka, kraj, tužilaštvo posebno. Tužilaštvo mora da reaguje po službenoj dužnosti u ovoj situaciji. Pazite, kupovina glasova na onaj način je krivično delo. Tačka. Znate, u tom delu opozicija ima jako dobre argumente koje vlast apsolutno ne čuje, niti želi da čuje. Apsolutno ne želi da čuje. Ne? S druge strane, imate argumente vlasti koje kažu da neke stvari, kako da kažem, kad se napravi melting pot, teška je komunikacija. Znači, ako oni kažu sve je bilo po zakonu, evo ja vam kažem, izborni turizam je bio po zakonu, nije protivzakonito, oni su to na vreme, zašto su i raspisani izbori za decembar, jer je na vreme planirano da određeni broj ljudi se preseli u Beograd iz unutrašnjosti, da prijavi ličnu kartu, da se odjavi tamo, vratit će se nazad ponovo. Dakle, je li to inženjering? Jeste. Je li to krađa? Nije. I tu je negde pozicija dominantne partije je takva da oni misle da je to potpuno normalno, da je to potpuno u redu, da ništa nije bilo protivzakonito i da tu, kako kažem, opozicija nema pravo, dakle, na to na bilo koji način da se buni. Elem, šta je poenta? Poenta je što opozicijni argumenti moraju da odvoje ove stvari. Da odvoje ove stvari i adresiraju one stvari koje su zaista bile problematične. Dobro. Kao što je direktna kupovina glasova i zašto postoji otvorena empirijska evidencija. Dobro. I ne samo to, nego i fantomski birači i liste podrške, ljudi koji znači, su rekli da... Znači, da definišemo termine. Da. Ovaj koji je došao iz drugog grada, prijavio ovde ličnu kartu i glasa, to nije fantomski birač. To nije fantomski. Ne. Znate šta je fantomski? Ja govorim... Dakle, oko termina mora se da govorimo. Fantomski birač je onaj koji je, nije se odjavio tamo pa je prijavljen ovde, ili je prijavljen neko koji, kako da kažem, uopšte nepostojeći birač, jel te? To bi trebala biti definicija fantomskog birača. Jasno je, i o tome govore pravnici koji su u Gradskoj izbornoj komisiji, u Republičkoj izbornoj komisiji, sve ovo vreme to čujemo. Čujemo i svedočenja javnih ličnosti koji kažu nisam dala čak ni listu za podršku. Čuli smo i međunarodne posmatrače koji su došli ovde uz blagoslov vlasti, jel da? Da pogledaju izbore, pa kažu mi ovo nigde nikada nismo videli. Da, ali da vam ali, kažem, ajde, recite, da. Dakle, kada oni tako izgovore, a vidjet ćemo kakav će izveštaj biti na kraju, čekamo ga da vidimo kakav će biti, ali ako čujemo takve glasove, a s druge strane čujemo vlast koja kaže ne, to nije istina, kome onda verovati? Je li to isto nešto što opozicija ne čuje vlast? Pa opet imamo problem. Kad bi čitava ta stvar ušla u institucije, kada bi tužilaštvo za ove slučajeve koji su flagrantno ili vrlo otvoreno primjeri nečega što jeste kršenje izbornih pravila, dakle, kada bi to ušlo u institucije, onda bi se u nekoj valjanoj normalnoj proceduri u svim tim dokazima, moglo vidjeti šta tu jeste, šta tu nije. Jel te? Pošto se to ne dešava, sada ostaje na pričama rekla kazala. Gde apsolutno ko je glasniji, tako da kažem, ko je bučniji, jel te, ispada da je više u pravu, što je, naravno, potpuno pogrešna stvar. Jer se razumemo. Pomenuli ste, i to mi je vrlo zanimljivo, uloga na koji su, međunarodna zajednica, jel, ma šta to značilo? Ne međunarodna zajednica, nego posmatračke misije, da, koje su pozvane, savete, ono što je meni, dakle, jedna od stvari koje su mi vrlo, vrlo interesantne u ovom dešavanju, jeste zapravo koliko oportunizma imamo, dakle, u samim međunarodnim akterima kada je ovom pitanju. I dakle, imate sad, pa ste iz istih zemalja, neću da imenujem, vi imate neki koji kažu da je bila krupna izborna prevara i neki koji kažu da je bilo sve u redu. Pa ste čak iz istih zemalja. Neke zemlje ćute, neke zemlje, kako kažem, reaguju vrlo blago, neke zemlje naravno čestitaju vlasti na ubedljivoj pobedi. Govorim sve o zemljama Evropske unije. Znači, mi imamo jednu, dakle, ja apsolutno za ovaj sukob koji imamo ovde, ja ne bih računao na međunarodnu zajednicu, čujem puno argumenata, čujem gde zapravo traži se međunarodna pomoć, komisija, međunarodni posmatrači, dakle, Evropska unija, jer mi kad kažemo međunarodna zajednica, u najvećoj meri mislimo na Evropsku uniju, plus Amerika, ali uglavnom mislimo na Evropsku uniju, jer je to, dakle, destinacija kako je Srbija teži, jel te? Dobro.
Jasno mi. Ja samo da objasnitemo onda, dakle, koga onda tražimo kao taj tas na vagi koji će da kaže, jel nemoguće da je istina ono što govori vlast i da je istina ono što govori opozicija, studenti i tako dalje, da su potpuno različite stvari. Znači, neko ne govori baš istinu. Mm-hmm. Neko mora da presudi. Ako nemamo tužilaštvo, ako nemamo institucije, kao što kažete, ako vidimo, imali smo primer, imali smo i tužiteljke, dakle, ljude koji su nosioci pravosudnog sistema, koji govore kako to iznutra izgleda, koji kažu radi se po direktivama, određeni tužioci dobiju određene slučajeve za neku nadoknadu, za dnevnice i tako dalje. Dakle, ne znam koliko, da li ste to imali prilike da čujete. Dakle, ko je onda taj tas na vagi? Koga onda građanin Srbije gleda kada gleda levo-desno u ping-pongu i ne zna kome da veruje? Evo da vam ja odgovorim kontrapitanje, molim vas. Da li je u pravu ambasador Sjedinjenih Američkih Država ili State Department s njihovim izjavom? Ja ne pitam. Ja vam govorim da su oni između sebe podeljeni i toliko dobijemo različitih glasova da neće pomoći. Ali ovdje je stvar o istini koja je kroz institucije možemo dobiti lako. Tužilaštvo može da izađe u tu arenu da kaže, e, upravo je. Tužilaštvo može da proveri tog fantomskog birača i da vidi je li fantomski ili nije. To vas pitam iz perspektive građanina Srbije. Krenuli smo sa time da je Srbija u pat poziciji političkoj. Ja ću sad to da ponovim kao argument na ovo što ste vi rekli. Ona ostaje u pat poziciji Srbije. Ja samo ne verujem da će bilo kakav međunarodni faktor, komisija ili kogod doći da razreši ovo stanje, ovaj problem. Da, a ko će? Ne vjerujem. Znači, niko, zato i kažemo i da je pad pozicija. Toliko, zbog toga sam i krenuo ceo iskaz da mi imamo pad poziciju i na duge staze imamo jedan politički patos, jednu patnju koja će se dešavati i jedan sukob koji će na duge staze odlikovati. I koje sve iznuruje, očigledno. Iznuruje obe strane i tako će se dešavati stvari. Samo da vidimo, dakle, pošto na neki način smo kroz ovu emisiju pokušali da čujemo sve one koji su svoja prava ili odgovor na pitanja tražili ili na ulicama ili su bile kategorije o kojima je vlast govorio na ovaj ili onaj način. Neki od njih su bili iste najstarije grupe građana Srbije, penzioneri. Oni su u ovoj godini dobijali i povećanja i jednokratne pomoći, vaučere. Vlast je poručivala da brine o tim našim najstarijim građanima. Kako tu brigu vidi? Kako analizira situaciju u Srbiji? Slušamo nekada inženjera, sada penzionera iz Užica, Vladimira Đokića. Njega se sećamo iz Utiska nedelje. U jednom uključenju je objasnio šta sve penzionere tišti i kako on vidi situaciju u Srbiji. Evo sada na izmuku ove godine sa njim razgovara naš Nenad Božović. Nenade? Pa da, otprilike kao što si i ti rekla u najavi, penzioneri su ove godine puno toga dobili. Poslednje povećanje, odnosno jednokratna pomoć od 20.000 dinara stigla je baš sasvim slučajno uoči parlamentarnih i lokalnih izbora, ali najavljuju se i nova povećanja jer izbori nisu završeni, očekuju nas na proleće. U onom ostatku gradova koji su bili izuzeti ovoga puta iz ovog kruga lokalnih izbora. A kako su penzioneri sve videli ovu godinu i ovo što je pred nama, s obzirom da su oni jedno ozbiljno glasačko telo, o tome danas, odnosno večeras, razgovaramo sa Vladimirom Đokićem, penzionerom iz Užica. Vladimire, kako vi vidite ovu godinu, evo, završava se, po čemu ćete pamtiti? Pa iz tog vašeg uvoda vi ste dosta rekli. Dobili smo nekih 20.000, onda povećanje od nekih 5-6% oktobra, ja ne znam. Najavljeno je neko povećanje od 15% od januara meseca. Ja mogu samo da kažem, nemam tu mnogo nekih drugara, penzionera da se družimo i viđamo i to, ali mogu samo reći kad je bila ta pomoć od 20.000, ja sam bio u gradu slučajno i trebao sam na pijaci ili u mesari, nisam mogao ništa da pazarim taj dan, jer je to bilo sve puno ovdje preko puta Lidl. To je bilo također sve puno i naravno oni su zadovoljni, dao nam je 20.000, kaže. Ja pitam ko vam je dao, pa dao na Vučiću. Dobro, tada se radite. I potrošio se? Potrošio. E sada, odakle i kako, ja sam obično govorio, ja volim malo da se šalim, pa kažem, ja govorim u moj kraj kad odem,
Ja kažem, idem po njim brdima i gledam kad će helikopter neki da nađe, jer kaže, ovo su helikopterske pare, padaju iz helikoptera, ali ne mogu nekako da nađe. Sada moram da vas pitam, pošto možda javnost ne zna, vi ste se u februaru uključili u Utisak nedelje, tada ste razgovarali sa Voljom Bećković, imali ste komentar jedan koji se posle raširio na društvenim mrežama, poslali ste, reklo bi se, poznati, da li ovde u Užicu, ljudi koji vas znaju i koji su čuli šta ste vi uradili, da li vas sada negde zaustavljaju i pitaju vas za neki komentar? Znate kako, posle toga, sledeće nedelje, mene je Olja stavila u Utisak nedelje pod broj 7. I ja sam pobedio, najviše glasova sam imao i na Twitteru i od onih koji su bili u studiju. Ja sam posle toga tu u ovim, na primjer u Lidlu, u Maxi, ovo, ljudi su mi prilazili, ali nekako većinom krišom, da mi pruže ruku. Ja pitam čovjeka, otko se mi znamo, pa kaže, gledao sam vas sad. Čak su vam stidljivo i čestitali. Da, jer se nešto... A dešavalo se, recimo, da naiđem, da plaćam na kasi i desilo se u Lidlu ovde preko puta, jedna je devojka ustala, malo te ne se poklonilo. Ja kažem, vidim, ovde piše na reveru, ja pitam, što to radite? Kaže, videla sam vas neki dan, svaka vam čast. Ali vi ste jedan od retkih penzionera koji je odlučio da ispriča ono što zapravo vidi oko sebe. Penzioneri nekako ćute, retki su ti od kojih možemo da čujemo kako komentarišu situaciju. Uglavnom, sede pored svojih TV ekrana i eto, čekaju pomoć države. Pa ja ne znam, imam ja svojih drugara koji ne misle tako, ali nas manji broj. Izgleda i da se plaše, ja ne znam zbog čega se plaše. Ja nisam imao neki, ja sam zadnje vreme imao problem neki tu gde stanujem, verovatno je to neko pokušao da nešto uradi, ali ja samo mogu da kažem to da nema šta da se ja plašim. Ja imam 75 godina i oni imaju tako, 70-75, ali moram da mislim o svojoj deci. A kako su to problem imali, kada ste već pomenuli? Pa ja sam sad imao problem što tu nije to... od komšija, neke jednoga komšije. To ima veze sa vašim komentarisanjem? Pa ne znam, možda ima, ja neću sad to da pričam jer ne znam. Međutim, ja poznajem dosta tih ljudi koji su imali neki problem u opštini i ovo ono, i on to smatra da je neko to rekao sa vrha ili gore iz neke kancelarije ili ne znam, odakle da bi on imao taj problem. Ja nisam imao tih problema. Redovno plaćam poreze, sve dažbine ostare, jer to znam da moram da platim, to nema. I samo za kraj ovog razgovora, šta biste, kako biste poruku poslali za, eto, tu 2024. pa recimo vašim vršnjacima? Pa ja ne znam, mislim da nije nama još tu mnogo ostalo. Ja imam jednu devizu da iz ovoga života niko živ nije izašao. Tako da ćemo svi završiti život na ovaj ili onaj način. A mi smo mnogo bliže tome nego ovim što dolaze. Tako da ja sad recimo kad gledam da ono djecu gore tuču, a to nije tuku, to nije prvi put u Beogradu, ono ja se naježim. Gospodin Đokiću, hvala vam što ste izdvojili vreme večeras i govorili za N1. Hvala i vama što ste došli i pozvali me. Evo, čuli ste Vladimira Đokića, penzionera iz Užica, čuli ste, on je opet poslao još jednu poruku koja je originalna na svoj način, kao i one prethodne koje smo mogli da čujemo. Hvala puno, Nenade. Hoćemo li da prokomentarišemo ovo, želite li, ili bih vas... Nekoliko reči bih samo rekao, a dakle, kada pričamo o ovom izbornom inženjeringu, znate, ovo mi je jedan od najflagrantnijih i najozbiljnijih inženjeringa koje možete uraditi je da bude potpuno sve legalno. Kada jednokratno dajete novac, vrlo targetirano određenim kategorijama.
I čak je poslednja rata, ako se ne varam, nekoliko dana pre izbora nekoj kategorije. Još ste imali kategoriju mladih. I to posle budžeta, jeste, usvajanja zakona o budžetu. A gde nije bilo inicijalno to u budžetu i tako dalje. Dobro, dakle, to su to stvari, legalno. To, pa, a vidite da jeste, kako da nije. Znači, i, pazite, čak tu je prostor gde opozicija ne može ni da adresira napad. Jer svaki adresirani napad bilo, evo, vidite, ne daju da pomognemo našim građanima. Dakle, vidite o kakvim mehanizmima se radi. Znači, takvi mehanizmi. Je to onda manipulacija? Manipulacija klasična. Dobro, i kako jeste, protiv manipulacije? Jeste, pošto izbori... samo sam htjela da vas pitam, nismo to, eto, možda je to način da dobijemo odgovori na to pitanje. Neko, kažem, šta opozicija da treba da čuje, kada sam vas pitala vlast, nešto treba da čuje od opozicije, to ste rekli, ali šta opozicija treba da čuje od vlasti? Opozicija treba ozbiljno da shvati argumente kada oni kažu da kad neko dođe iz Knjaževca u Beograd, tamo odje veliču kartu, ovde prijavi veliču kartu, da to nije protivzakonito. Nije. Treba to da čuju i da se fokusiraju na one stvari koje jesu. Jer ima dovoljno onih koje jesu i nema potrebe u melting pot da stavljaju stvari koje jesu i koje nisu, jer onda u dijalogu i obračunu, znate, uvek ona druga strana je dovoljno u pravu, jer za neke strane ova druga strana greši. Ili me razumete? Mm-hmm. Treba da se odvoji, da se primi informacija, da se sve to raščlani i onda se vidi šta od toga jeste, šta od toga nije. Ali ja vam kažem, znači, verujte mi, ja sam dobar sa brojevima. Ja sam se igrao sa svim mogućim brojevima da negde dešifrujem šta se dešava i kako se dešava, jeli? Mnogo veći brojevi glasova se kriju kod ovog gospodina i penzionera i tih stvari koje je vlast uradila, nego ovi brojevi koji se tiču, dakle, izbornog turizma. Naročito, ovo potpuno moram da kažem, neću reći pogrešno, ali najmanje je važno adresiranje glasova koje nam dolaze iz Bosne i Hercegovine. Dobre. Idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo ponovo u razgovor sa gospodinom Bešićem. Ponovo smo u studiju, Miloš Bešić i dalje gost Newsnighta. Čuli smo gospodina Đokića i čuli smo šta on priča u vezi sa njegovim penzionerskim stavom u odnosu na brigu države. Kako vama izgleda briga države u odnosu, stav države u odnosu na različite kategorije stanovništva? Imali smo priliku u poslednjim mesecima posebno da vidimo dosta nezadovoljnih poljoprivrednika, poštara, sindikalaca, prosvetara i tako dalje. Dakle? Da. Prvo, nemojte imati nikakve sumnje, bez obzira na ovaj, kako kažem, kad pogledate numerički, ukoliko isključimo aspekt upitnog legitimiteta ovih izbora, jer ovi izbori jesu stanovište legitimiteta upitni, ali čak i da isključimo, nemojte nikoga da zavaraju ovi brojevi, veliki brojevi koje je dobila ova vladajuća stranka. Nema sumnje da nezadovoljstvo u svim kategorijama, vi ste pomenuli neke kategorije, ali gotovo u svim kategorijama populacije je na vrlo visokom nivou. Nema nikakve sumnje da je bez obzira na ove jednokratno davanja koje će privremeno da amortizuju određene socijalne kategorije, na duge staze te socijalne kategorije naročito će biti u vrlo teškoj situaciji. Nema nikakve sumnje da nam ne sledi nekakav naprasan ekonomski razvoj koji bi negde unapredio životni standard. Dakle, niti imate kakve sumnje da će nastaviti inflacija. Dakle, imat ćemo negativne ekonomske trendove u situaciji da je gro populacije sa tog stanovišta vrlo, vrlo u opterećujućem stanju i vrlo, vrlo nezadovoljno. Očito je da nivo motivacije, znate, ovo što je dominantna partija odigrala ovu utakmicu, oni su to odigrali, kako se to kolokvijalno kaže, na mišiće, na snagu, na pritiske, na sve mehanizme koje oni prosto imaju, na korišćenje svih institucionalnih resursa, na sve moguće načine. I to je onda naravno rezultiralo jednom velikom brojkom u smislu dobijenih glasova. Ali prema svim indikatorima, ako pogledate, nivo zadovoljstva i motivacije tog biračkog tela je na jako niskom nivou i preti dalje da ide regresivno. Ako to ukrstite sa negativnim ekonomskim trendovima koje očekuju čak ne samo ni našu zemlju, nego čitav region, vi ćete imati jednu jako, jako neprijatnu situaciju koja praćena, evo sada vidimo i ovom
delegitimizacijom čitavog političkog sistema, pre svega izbora kao institucije, zbog izbora koji se desili na način na koji se desili i koji su, moram da kažem, opravdano izazvali revolt velikog broja i građana i opozicionih struktura. Dakle, imate podele, imate političku krizu, imate sukob između dve strane, sve dublje na političkoj strani, imate negativne ekonomske trendove i pazite, nisam završio. Sad ću reći najgoru stvar. Imate šlag na tortu koji sledi, a to se zove Kosovo, koji već je sada, videli smo odmah nakon izbora sa tablicama šta se desilo, i gde Evropska unija je onako zdušno to pozdravila i vidimo u kom smeru to ide. Kada sve to stavite na jedno mesto, dakle, vi ćete imati jednu vrlo neprijatnu političku situaciju, ja moram da kažem... Neprijatnu za koga? Neprijatnu za sve. Neprijatnu za sve, a reći ću vrlo nepovoljnu za vlast. Neprijatnu za sve, a vrlo nepovoljnu za vlast, jer sve ove okolnosti koje sam naveo ne idu njima u prilog. Znate, ja se uvek negdje fokusiram na suštinske stvari. Ja razumem, u demokratskom sistemu zapravo zaista izbori moraju da budu sveta institucija. Znate, i u ovom profanom svetu mora biti nešto sveto, jel te, da bi stvar mogla da funkcioniše. Ta svetost izbora je ovde taj sakralni karakter izbora, da se svaki glas mora uvažiti jednako, da se moraju poštovati izborna pravila. Očito je, dakle, negde narušen. Kada vi narušite tu instituciju, kada nagrizete to tkivo, koje je inače sastavni deo drugog tkiva političkog pod velikim znakom pitanja legitimiteta. Dakle, vi imate već jednu vrlo, vrlo tešku situaciju institucionalne stabilnosti, znate. Kada dodate sve ove stvari, vi, ja zapravo ono što mogu da vidim, ja gledam uvek malo dublje, ove će sve stvari o kojima ja govorim duboko da potresu rejting vladajuće partije, mnogo dublje, verujte mi, od ovih fantomskih glasača i svih drugih stvari. Da li zbog toga predsjednik sa ministrom financija se vozi u automobilu i peva 4 godine, ne znam koju pesmu, dakle, pokazuje time da ne planira da u naredne 4 godine, a i pa, znate kako, ministar Dačić takođe u tehničkom mandatu još kaže. Da, ja neću da komentarišem te stvari, to vidim da drugi komentarišu, ali ono što ću reći, da. Gubljenje vremena su izbori, to pitam, da li... Ono što ću reći je mnogo preciznije. Dakle, imali smo narativ predsjednika Srbije pre ovih izbora, jeli? Kada su objedinjeni ovi izbori, dakle i oni koji nisu morali biti, Beograd je jedan od njih, dakle on je eksplicitno rekao, evo sada ćemo održati izbore, pa neće biti izbora 4 godine. Pre ovih izbora. Prema tome ništa novo čuli nismo. Vi ste sad ovde skrenuli pažnju na način na koji je to urađeno i to možemo da komentarišemo, naravno, da, to je sad druga priča. Ali, dakle, sama činjenica da, to je rečeno pre izbora. Da, ali ovo govorim u svetlu ovoga što opozicija traži, poništavanje i to. Dobro, ovde kratko stajemo, dakle, da čujemo još u ovom slučaju Stefana Mitrovića. Dakle, u protestu su ove godine bili i poštari. Dakle, jedan od njih je baš Stefan Mitrović. Na kraju ipak nije zadovoljan onim što su oni i njegove kolege dobili od preduzeća u kom rade. Uprkos drugim razočarenjima, on ne gubi nadu. Kaže, to bi savjetovao i ostalim građanima Srbije. Pa ja sam iznao svoje mišljenje već i onog 23. novembra, apsolutno nisam zadovoljan ishodom. Posle mesec dana onakve borbe, onakvog zajedništva sloge, da mi dobijemo one mrvice, prosto neprihvatljivo za mene. Vidim da su kolege, mislim vidim, hajde kažem, ovi sa kojima smo neposredno u kontaktu i nešto što proprati malo preko društvenih mreža, vidim da nisu baš nešto, da kažem, ekstremno nezadovoljni, osim tog nekog gunđanja po kolorima i malo kuckanja po tastaturi. Tako da ako je većina zadovoljna ovim što smo dobili, a po meni ovo je mizerija, onda ko sam ja da im kvarim sreću. Posle 17. decembra, kao i verujem većina građana Srbije, osjećam se razočarano i izdano i prodato i prevareno. Svi znate šta se dešava, neću da kažem namerno dešavalo, zato što i dalje traje, na koji način opet ta bezočna krađa od strane vladajuće partije, opet sve isto, njihovi metodi, čim se narod malo zbije redove, krene da protestuje, odmah ubacuju elemente, da divljaju, da vrše nasilje i naravno etiketiraju nas koji s tim nemamo nikakve veze, znači njihovi elementi, njihove službe, apsolutno sve raspoložive resursi imaju i to maksimalno zloupotrebljavaju i to je nešto što mene najviše pogađa kao građanina ove zemlje,
koji hoće ovde da živi, da radi, da odgaja svoju decu i da vidi prosto svoju budućnost. A verujem da je tako i sa ostalim mojim sugrađanima i sugrađankama. Moja želja da ljudi skupe hrabrosti, da nađu u sebi tu neku iskru i da nastave sa borbom. Ne pričam samo o pošti, nego o cijeloj zemlji. Jer ovaj potpuno kažem, jedan apsurd da država koja se, kako da se izrazim, to sam pročitao jednu frazu i mislim da sjajno oslikava naše društvo. Kaže, u svetu, u svakoj državi postoji kriminal, samo u Srbiji kriminalci imaju svoju državu. I eto, mislim da to rečenice koje slikava ovo naše trenutno jadno i bedno stanje, ali kažem, ne trebaju ljudi da padaju u letargiju, niti da gube nadu, eto, nek se bore, neku novu godinu uđu sa nekom novom snagom i ja mislim na krilima, pre svega radnika, da može ovde svašta da se desi i da se promeni u korist ljudi koji stvarno hoće ovde da pošteno žive i da rade. Evo, čuli smo Stefana Mitrovića. Dakle, gospodine Bešiću, ono što je on govorio prethodnih nedelja, meseci dok je bio u štrajku, je poštari imaju oko 50.000 dinara, ne nude nam povećanja sa kojima mi možemo da preživimo, pregovori jednostavno nismo zadovoljni pregovorima i onda u nekom trenutku pregovori su se na neki način priveli kraju i štrajk se obustavio. Ipak ostaje tih 50.000 sa kojima bi trebalo da se živi. Dobri su oni 20.000, valjda, jednokratno, ako se ne varam. Dobro, onda u decembru imaju 70, u januaru će imati 50. Da, opet se ide jednokratno, to je moja teza. Da. Šta onda sa tim? Dakle, krila radnika pominje. Videli smo krila radnika, vidimo i krila studenta. Hajde da... Taj protest poštara koji se dešavao uz ovaj protest poljoprivrednika, ja moram da kažem da su to po mojoj proceni najautentičniji protesti. Dakle, u smislu, takvi protesti su toliko legitimni i toliko su, dakle, svaki protest je političan po prirodi, jel te? Ali toliko su apartijski, nepartijski, jeli? Da sa takvim protestima ni jedna vlast, naročito ova, koja je u nemaloj meri odgovorna za stanje tih poštara, nema rešenje. Dakle, to što oni kažu i oni traže je toliko legitimno, sa toliko prava i toliko su u pravu, da jednostavno vi nemate ni jedan argument. Protiv. Znači, pa da, evo, ja sad gledam kad bi bio neki ministar nadležan za to da to mora da smirim i da mi neko od ozgo kaže smiri, ja ne znam na koji način. Dakle, ja bi podneo ostavku jednostavno, evo, kažem vam. Mislim, dajem jednu hipotetičku situaciju. Ajmo da čujemo i poljoprivrednika. Da, dakle, može, evo, godinu sa nama su obeležili protesti poljoprivrednika. Slušamo Jovana Jovanova. Dakle, prosipali su mleko, na kraju je došlo do eskalacija u Bavaništu. Ajmo da vidimo šta kaže Jovan Jovanov. Da, jako turbulentna godina, jako, jako teške stvari za poljoprivredu i za, ajde da kažem i mene lično, kao i za svakog čoveka, svakog seljaka koji proizvodi hranu. Slegli su se malo utisci, ti ljudi koji su bili ispred moje kuće sada maltene imaju, onako u selu su, da kažem, malo odbačeni, ljudi ih sreću na ulici, svašta im nešto pričaju. Voleo bi da se to više ne događa, da se to više ne ponavlja, da mi nismo neki uzurpator ili ti bilo šta, mi nismo problem, mi smo u stvari rešenje ove države i u nas treba ulagati i nas treba zaštititi i na tržištu i na selu, omogućiti mladim ljudima da ostaju na selu, da imaju što više mogućnosti i što više opcija. Mi ne možemo da stanemo. Mi gledamo uvek 10 godina unapred. I mi ako stanemo i ako se zaustavimo, to je za nas neki kraj. Znači, mi moramo da idemo napred, mi moramo da radimo, a opet moramo i da zastanemo za sekundu i da pogledamo šta je nama to bitno i koliko nam je bitno. Znači, to je nešto, bukvalno da kažem, između mora da se sedne i mora da se reši, ali jako brzo. Jer nova godina već dolazi, evo je 2024. Naravno da imam novogodišnje želje, sad da li će ostati samo novogodišnje želje, da li da verujemo u Deda Mraza ili ne, to ćemo da vidimo. Jedino što bih voleo da se promeni odnos države prema nama poljoprivrednicima. Voleo bih da nas više slušaju, da nas više saslušaju, da saslušaju prave ljude i stručne ljude koji su u toj nekoj poljoprivredi, u tom nekom svetu, da čuju nas, da vide naše probleme i da probaju da nas zaštite. Evo, čuli smo se. Ja moram da kažem jednu stvar koju nisam čuo uopšte u argumentaciji.
Razumem poljoprivrednike da taj argument nemaju jer ne razmišljaju na taj način, ali ja razmišljam na taj način, ja nešto moram da kažem, vezano dakle za poljoprivrednike. Znate, ajte da vidimo šta oni to traže i kakve su to posljedice i alternative i zašto im se dešava ovo što se dešava. U svim zemljama u Evropi, poljoprivrednici imaju finansijsku pomoć, naročito u stvarima koje ovi poljoprivrednici s pravom traže. Oni traže jeftiniju cenu goriva, da se skinu određene akcize, jer sa jeftinijom cenom goriva oni mogu da obrađuju zemlju i pazite jednu stvar, ako ne dobiju, ovo je sve ključna informacija, pratite me, molim vas, dakle, ako ne dobiju jeftinu cenu goriva, ta skuplja cena goriva biće ugrađena u proizvode koje oni prave i proizvodi će biti skupi. Je li u redu? Znači, s jedne strane imaju problem jer je to skupo njima i s druge strane oni moraju da poskupe svoje proizvode. Kada poskupe te svoje proizvode, onda im se daje kao argument, pa čekajte, zašto nam dajete skupe proizvode kada mi dobijemo jeftine proizvode iz inostranstva, odnosno iz uvoza? Je li me razumete? Drugim rečima, ja sam duboko uveren da razlog zbog čega poljoprivrednici ne dobijaju finansijsku podršku od države jeste jer postoji nekakav interes, jel'i? Nekakav... Za uvoz. Za uvoz, tako. Razumela, ako vam je to bila namera da ja razumem, ali nadam se da su i gledalci, manje sam važna ovde. Proglas. Sutra imamo studente 24 sata blokade. Imamo u subotu inicijativu Proglas koja poziva na mirno okupljanje. Imamo u, kako da je nazovem, u tabloidima pozive. Kažu da će biti svakojakih nereda. S druge strane, Proglas kaže mi baš upravo pozivamo da bude mirno, da je vlast ta koja priziva to. Kako vam izgleda ta komunikacija vlasti i Proglasa? Čuli smo kako izgleda vlast i opozicija. Zanima me kako vas izgleda... Pa, sa stanovišta vlasti ne puno drugačije. Vlast tretira Proglas kao opozicijnu strukturu i to je vrlo, vrlo jasno. I oni se tako odnose prema njima i dakle, sa tog stanovišta Proglas mora da, kako da kažem, ima u njihovim očima opozicioni status i to je sasvim jasno. Dve stvari su ovde važne. Prvo, dakle, kada je reč o ovim protestima sada nadolazećim, jeli? To je nešto, ja sam opet ponavljam, nemamo dijaloga, institucije ne rade, ulica će biti sve prisutnije mesto gde se dešavaju političke stvari i gde se rešava odsustvo političkog dijaloga. Tako da ovaj drugi ili treći, to je nešto što će postati manje više praksa, a ne u danima, meni se čini u mjesecima koje dolaze. Dakle, to je prva stvar. Da se ne držimo tog jednog protesta, jer očigledno će biti uličnih dešavanja i u buduće. Jednostavno, ponavljam, institucije ne rade, onda ulica naravno da postaje mesto gdje ljudi izražavaju svoje stave. Druga stvar, kada sam slušao najavu Proglasa, oni su rekli jednu stvar koja je vrlo, vrlo važna, a koja mislim da je promakla i gdje je opozicija inicijalno napravila grešku kad su izašli ispred gradske skupštine, a to je da dobro organizuju stvar, da su je planski organizovali, pazite, vrlo bitna stvar, da imaju svoje redare koji će održavati red, i gdje će imati intenzivnu komunikaciju i saradnju sa policijom da ukoliko neko želi da pravi incidente, tako se radi dobro organizovan dakle, protest, ukoliko neko pravi incidente, redari će ukazati policijskim licima da on ne pripada demonstrantima i da naravno onda bude uklonjen. I to je nešto što pokazuje jednu vrstu, rekao bih, profesionalizma i ono što bi jako dobro, znate, protest je u svakoj demokratskoj zemlji vrlo legitimno sredstvo. Kada institucije ne funkcionišu, još je legitimnije kao što je ovdje situacija. Samo morate to raditi na organizovan način, morate imati redarsku službu, morate sprovesti sve nekakve mere koje obezbeđuju vaš kapacitet da sve ono što se neželjeno dešava, da nije vaša stvar, već da neko drugi radi. Hvala vam puno što ste bili gost, ne znajte. Hvala vama. Idemo na kratku pauzu. U Višem sudu u Beogradu počelo je suđenje u postupku koji su protiv dečaka koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, njegovih roditelja, ali i same škole, pokrenule porodice žrtava. U najvećoj sudnici u Palati pravde punih 6 sati svedočili su roditelji dve devojčice i jednog dečaka. U prisustvu roditelja, čija deca su se družila sa njihovom, brojnih medija i stručne javnosti. Meni je danas žao što kamere nisu mogle da budu u sudnici. Kako bi naša zemlja mogla da vidi pravu motivaciju ovog postupka koji roditelji vode, kako je mogla da se shvati tragedija i gubitak i bol
koji su ovi ljudi preživeli. Današnja saslušanja su bila potresna, ali na izvestan način i otrežnjujuća, jer po mom vrlo skromnom mišljenju šalju vapaj svima, počevši od roditelja, preko obrazovnih ustanova, državnih organa, celokupnog društva. Gošće News Nighta su Gordana Gavrić, majka učenice iz osnovne škole Vladislav Ribnikar i Ana Dimitrijević iz Foruma Beogradskih gimnazija. Hvala puno što ste došle u News Night. Dakle, danas smo slušali kamere, kako i kaže advokat, nisu bile u sudnici. Slušali smo izveštaj naše Ane Novaković. Slušali smo ono što je, evo i sad smo čuli advokata koji govori, ovo je bio danas vapaj svima. Ja sam bila danas u Palati Pravde, naravno. Znate što, to je bilo toliko potresno i strašno, kako bi naš narod rekao, kamen bi zaplakao. Ja sam se samo pitala, s jedne strane su sedele žrtve, roditelji ubijene dece, a s druge strane advokati koji brane dete ubicu. Pitala sam se kako je moguće da neku ubicu brani po slobodnoj volji. Nisam pravnik, nisam advokat. Razumela bih možda da neko po službenoj dužnosti brani nekoga, ali da imate slobodnu volju da branite monstruma, to je bilo strašno. Ono što su posvedočili roditelji, bilo je jasno da 3. maj u njihovom srcu nikada neće nestati. Mi koji smo bili prisutni imamo bol i tugu, ali ti roditelji imaju neprebol. I dan i noć za njih je noć. Da. Vi ste napisali nekoliko desetak dana nakon velike te tragedije u Ribnikaru jedan tekst, autorski tekst, u kome ste rekli da to više nije škola, da ne može da bude škola ona zgrada u kojoj je zaboden metak. I kroz nekoliko slika tog dana, kroz vašu vizuru, ste opisali strahotu tog dana. Jeste li mislili da ćete doći 7 meseci kasnije, da ćemo svi doći kao društvo, posebno porodice ubijene dece, u situaciju da na ulicama moraju da traže ono što im je obećano, memorijalni centar, da se otkrije ko je pokazivao spiskovi, svi oni zahtevi o kojima oni govore? Gajila sam neku nadu da postoji empatija. Gajila sam neku nadu da postoji saosećanje i da će zdrav razum proraditi. Međutim, mi živimo u takvoj tami i u takvom društvenom beznađu da zaista posle skoro 8 meseci od neviđenog masakra mi moramo da govorimo o tome i da se borimo na ulici i da se borimo za memorijalni centar. Razumete, memorijalni centar je bezupitan i mi nećemo dozvoliti da se gazi po krvi naše dece. Ali ako ovo društvo nema toliko saosećanja da shvati da postoji neka piramidalna odgovornost i da vrh ove države mora konačno da donese odluku, jasno kaže da je ovo krilo gde je izvršen neviđen zločin, memorijalni centar. Vi na sajtu škole dan danas možete da pročitate da će deo škole biti pretvoren u memorijalni centar, ali da će na prvom i drugom spratu biti prilagođen taj prostor za određene aktivnosti. Za kakve aktivnosti? Pa tu školu, taj deo škole treba obaviti crvenim platnom i napisati po krvi naše dece ne možete gaziti. Ja bih se ovog trenutka setila svetog vladike Nikolaja Velimirovića koji je govorio da je obrazovan onaj čovek koji ima obraz. Mi smo pokazali da ova zemlja nema obraz. Gospođo Dimitrijević. Strašno je sve ovo slušati. Mi smo malo razgovarale ispred studija i pre emisije. Ja sam se baš raspitala kakva je atmosfera tamo u školi.
i komentarisala da ono što ja znam o ovakvim slučajevima u svetu, jer evo kod nas se to desilo jednom i nadam se nikad više, u Americi je to nešto što je relativno česta pojava u odnosu na neke druge zemlje, velika je zemlja. Ja znam da se te škole ruše gde se tako nešto dogodi i da se grade nove, makar i na istom mestu, ali ta zgrada ne ostaje kao celina. E sad, Amerika je velika i bogata zemlja, ja ne znam da li to ima veze s tim što mi nemamo novca za tako nešto ili što je ova zgrada u centru grada ili što se smatra elitnom školom unazad ne znam koliko godina i tako dalje. Ja ne vidim šta bi bilo koga više moglo da vezuje za ovu školu osim tuga. Ja verujem da njima možda trebaju prostorije jer imaju jedan broj đaka i da žele da upotrebe i nešto na prvom i drugom spratu, ali ne možete se prosto u svim situacijama ponašati kao da se ništa nije dogodilo. Znate, vama deluje da se od tog 3. i 4. maja, kada su se desile tragedije u selima oko Mladenovca, da se ponašaju kako god to izgovorila, kao da se nešto nije desilo, kao da se to nije desilo. Kako ko? Ja bih Ribnikar kao školu izdvojila u ovoj situaciji jer je to mesto, neposredno mesto zločina i to je vrlo specifična situacija i naravno da razumem roditelje koji traže memorijalni centar i koji ne žele više da šalju decu u tu školu, to mi je sve potpuno prirodno, bilo bi mi čudno da je drugačije. Što se tiče prosvetnih radnika, ja mogu da govorim iz tog ugla, jesu se neke stvari promenile. Jer, znate kako, ljudi uvek misle da je naš posao da uđemo u učionicu, ispredajemo lekciju, damo test, pregledamo, ispitamo đake, zaključimo ocene i to je to. I ovako imamo velike raspuste i ništa ne radimo. To je nešto što o nama vlada u javnosti. A niko ne razmišlja o tome da u svakom odeljenju od 30, minimum 30 učenika danas u Srbiji, vi imate bar jedno dete sa ozbiljnim problemom. Od depresije, anksioznosti, paničnih poremećaja, suicidalnih misli, tikova i tako dalje. I mi, oni od nas koji svoj posao volimo i radimo kako treba, a verujte da nas ima mnogo, se zaista bavimo i tim stvarima, iako smo vrlo neuki da se tim stvarima bavimo. Mi se tim stvarima bavimo kao ljudi, kao roditelji, kao pedagozi koji imaju višegodišnje iskustvo, ali mi nismo ni psiholozi, ni psihijatri, niti smo socijalni radnici. Da. Ako nemamo saradnju roditelja, ja se izvinjavam, koji nisu uvek radi da podele problem, nego će pre da ga sakriju, to su neke vrlo opasne situacije i mislim da se promenilo to što mi u stvari sada malo više obraćamo pažnju na te stvari i malo se dublje time bavimo i zahtevamo mnogo veću saradnju roditelja kod takvih problema. Jer jednostavno, nije u ovom slučaju, upravo smo to danas zato i čuli to i govorim. Mjeseci unazad čuli od roditelja da je ovaj parnični postupak koji je u toku je, dakle, traže odgovornost oca, traže odgovornost majke, traže odgovornost porodice ubijenih, mislim, škole. I odgovornost škole, naravno. Da. Zamislite vi porodicu u kojoj roditelji ne primećuju da im dete drži u torbi ni manje ni više nego oružje. Znači, to je disfunkcionalna porodica. I tu je odgovornost roditelja ogromna. Za maloletno dete smo svi odgovorni. Ja na licu svog deteta mogu da prepoznam da li je ono tužno, da li je srećno, da li je agresivno, šta se dogodilo u toku dana. I znate, sada neko brani roditelje ubice, a i oni se sami brane i opravdavaju kakve veze oni imaju sa tim. Inače, u školi Ribnikar se stvara neka veštačka stvarnost i privid uobičajenog funkcionisanja. Tamo ništa ne funkcioniše. Vi imate 4. direktora. Znate, imali ste direktorku koja je u trenutku zločina bila u školi, koja nije imala trunku moralne odgovornosti da podnese ostavku. Najedvite jade, posle 3 meseca ona je podnela ostavku. Predsjednik države je izašao neposredno posle zločina i rekao, pa šta vi ljudi hoćete, njen sin je u vračarskom klanu, pa to se zna, ali kakve to veze ima sa njom?
kakve veze ima sa majkom čije sin uve u vračarskom klanu. Ja sam bila zaprepašćena tom činjenicom. To je bila velika nepoznanica za mnoge od nas. Jedva se ona sklonila sa tog mesta. Posle toga je došla nova direktorka koju je kolektiv bojkotovao. Došla je sa strane, nametnuto je, kao da svi ne znamo da direktori dolaze političkim putem. Nakon toga imenovana je direktorka, učiteljica, po izboru kolektiva. Na kraju ni ona nije izdržala da sedi na toj vrućoj stolici, nego je, kako je ministarka prosvete rekla, iz privatnih razloga podnela ostavku i sada imamo četvrtog direktora. Znači, u toj školi je neka veštačka stvarnost. Atmosfera je užasna. Savet roditelja, moram da podsjetim na tu činjenicu, ne prihvata, zamislite, ne prihvata predlog roditelja ubijane dece da prihvate da on, da roditelj Branko Anđelković bude kandidat za člana školskog odbora. Ja se pitam, koji su to roditelji, predstavnici odeljenja koji su mogli da glasaju protiv roditelja ubijenog deteta? Što bi naš narod rekao, pa ti ljudi nemaju srama ni grama. Na čelu saveta roditelja i dalje se nalazi Igor Đorđević, koga su pojedini roditelji ubijene dece molili da se ne kandiduje na to mesto. Ostaje potpuno nejasno koja je tu uvezana grupa ljudi, po čim instrukcijama oni rade, ako mogu da se suprotstave volji ubijene dece. Znači, to je jedan stravičan osjećaj. Mene je dete pitalo, pošto deca, verujte mi, sve prate šta se dešava. Postavila mi je pitanje, mama, da li ću ja morati da uđem u onaj deo škole ako se bude, gde je bio masakr, gde mi je ubijena drugarica, da li ću ja morati da uđem u te učionice na prvom ili drugom spratu? Ja sam rekla, naravno, da nećuš nikada ući, po cenu da se ispišeš iz te škole. Znači, mi moramo imati saosećanje, moramo imati savest. I sad da se nadovežem na ovu tamu u ovom društvu u kome živimo, u društvu velikih posrnuća. Počela je da se slavi Nova godina. Počinju prednovogodišnja slavlja. Na 100 metara od škole Ribnikar koja je zavijena u crno, ministarka zdravstva proslavlja sa članovima SNS predstojeću Novu godinu. Oni tu igraju i pevaju da ne poverujete. Onda se Beograd hvali kako će imati proslavu Nove godine na Trgu Republike u Beogradu na vodi. Šta ti ljudi slave? Šta slave? Slave pokolj u školi Ribnikar. Slave pokolj u Duboni i Malom Orašju. Slave predi, odnosno izbornu krađu. Da li će za Novu godinu, pitam se, ponovo da budu dovedeni oni glasači iz Republike Srpske i svi oni koji su dovedeni, a koji nisu građani Beograda? Taj novac treba usmeriti na drugi način. Taj novac treba dati unesrećenim roditeljima koji su ostali bez dece u Duboni i Malom Orašju. Taj novac treba dati nezbrinutoj deci. Evo, kada ste već pomenuli, dakle, a volila bih, gospođa Dimitrijević, i vi da prokomentarišete, ja ću prvo pomenuti akciju koja će biti održana, krenut će sutra. Dakle, Jovan Mitrović, rođeni brat ubijenog Petra, koji je tokom svog života želeo da otrči, odnosno da poseti ovaj manastir Tumane, on će umjesto njega to uraditi. I počela je, time počinje tu akciju, humanitarnu akciju prikupljanja pomoći, koja već traje. Dakle, stanovnici i žitelji i porodice i preživelih, porodice ubijenih iz okoline Mladenovca dobijaju pomoć od prijatelja, od građana, sami se organizuju. Mislim, organizovala ih je doktorka Slavica Plavšić. Ona će sutra sa jednim od meštana Dubone biti u našem danu uživo.
Dakle, evo sad ću ja pročitati, nadam se da je i na ekranu žiro račun. Jovan Mitrović 1606000000084709272-76. Svrha uplate je pomoć ranjenima u Malom Orašju. Dakle, i dalje stoji broj žiro računa na koji možete da uplatite novac za ovu humanitarnu akciju. Dakle, zašto država, zašto roditelji, videli smo gospodina Anđelkovića kako bušilicom skida oznaku na putu i prefarbava ovaj natpis škola, videli smo njih roditelje kako šetaju i traže svoja, ono što im je obećano. Sada ovo o humanitarnoj akciji, dakle, ostavljeni su i oni sami. Zašto država, zašto sistem, zašto bilo ko ko treba da čuje to, ne čuje? Zašto su ostavljeni sami? Zašto moraju sami? Postoje neke stvari koje ne bi trebalo da moraju sami. Apsolutno, malo čas ste me pitali, pa ću se nadovezati automatski, malo čas ste me pitali da li su se stvari promenile ili se ljudi ponašaju kao da se ništa nije dogodilo. Ja sam vam rekla iz perspektive nas u školama, nama su se mnoge stvari promenile i ja zaista to osjećam u mom kolektivu i u nekim drugim kolektivima gde imam kolege koje dobro znam. Ali evo vidite, ovi primeri pokazuju proslave nove godine u neposrednom komšiluku, proslave nove godine na trgu, ponašanje u školi kao da se ništa nije desilo, koristit će se ovaj ili onaj sprat, nedozvoljavanje čoveku koji je preživeo tragediju da bude u tom znate, savetu roditelja, to je ono kao pa ti više nemaš dete, šta ćeš ti ovde. Znate, to je jedan krajnji nedostatak empatije i nerazumevanje i nesosećanje i mislim da ljudi se mnogi ponašaju kao da se ništa nije dogodilo. A najmanje što možemo da uradimo je da ne slavimo tu novu godinu na trgu i onako je parada kiča. Mislim, i bez tragedije. Tako da, ne znam šta bih vam rekla. Mi u prosveti smo navikli da budemo ostavljeni sami i da moramo da moljakamo i tražimo i da ako nam nešto treba, na kraju od nekih roditelja dobijemo neku donaciju. Da nam se napravi ograda oko škole ili tako. Tako da mene ovo ništa ne čudi. Mislim, ovo je tragedija zato što su ovo ljudi koji su žrtve ili porodice ubijenih ili žrtve, odnosno oni koji su bili ranjeni i naravno da bi država trebalo da da sve da se njima pomogne, ali opet me nešto ne iznenađuje jer ja nešto ne vidim da ova država bilo gde ulaže tamo gde treba ili gde bi svaki racionalan čovek, hajde da ne upotrebim neku težu reč, uložio novac da pokaže u stvari empatiju i da brine o svojoj državi i narodu, jer to je patriotizam. Ne, pažnje se ulažu u neke druge stvari. Evo recimo ona predivna fontana što svira na Slavi umesto Dimitrija Tucovića, eto, to je stadioni, kamioni, avioni. Da. Ne znam šta drugo da vam kažem, ja stvarno ne sedim na vlasti, ali eto. Htela sam da kažem i povodom fontane i osvetljenja, novogodišnjeg osvetljenja. Da li ova vlast misli da sijalice donose svetlost u jedno društvo? Mi se zalažemo za svetlost kao duhovnu kategoriju, jer svetlost dolazi iz duše i svetlost dolazi iz slobodnog uma. Te svetlosti u ovom društvu nema. Mi se zalažemo za onu svetlost, što bi srednjovekovni pisac Domentijan rekao, koja niotkuda izlazi i nikada ne zalazi. E, to je svetlost koju mi želimo da negujemo za naše anđele, za našu ubijenu decu i čuvara Dragana. Zato sve ove klovnovske predstave koje vlast hoće da nam pokaže za novu godinu, pred novu godinu i posle nove godine, nema 1. januara, nema 2024. godine. 3. maj je 1. januara. 3. maj i dalje traje. To dok ne budu utuvili u glavu, nema boljitka. A roditelji ubijene dece i svi mi koji smo sa njima, iz ljubavi i u njihovom bolu zajedno sa njima, borit ćemo se do kraja da ni jedno dete više nikada, nikada ne nastrada. Ne samo u Beogradu, nego nigde više. Kako komentarišete, gospođo Dimitrijević, evo, slučaj koji je bio juče, prekjuče, doktor Kajtazi, ako ste uspeli da ispratite, otac četvorice dečaka pretučen zato što je krenuo da zaštiti jednog od svojih sinova koga su napali maloletnici, koji
je hospitalizovan nakon udaraca koje je dobio. Dakle, često dobijamo saopštenje opre Roma je na kraju bilo da misle da je možda i da je i diskriminisan zato što je pripadnik romske populacije. Dakle, međutim, mi skoro pa svakodnevno dobijamo i dalje informacije o vršnjačkom nasilju, o nasilju, o govoru mržnje, o tome kako ne slušamo neistomišljenike, da li životno neistomišljenike ili političke ili tako dalje. Dakle, to živimo svaki dan. Tako je. Ja sam prilično sigurna da je jeste diskriminacija bila u pitanju i ja radim u gimnaziji koja je dobra. I gde dolaze, mi imamo jako mnogo dece čiji su roditelji fakultetski obrazovani ljudi, to su deca iz, što bi se reklo, dobrih kuća. I imate svačega. Čak i tu gde zaista moram da kažem da sam privilegovana sa kakvim mladim ljudima radim, nailazite na neke jako neprijatne komentare koje se baziraju na ksenofobiji, na rasizmu, na šovinizmu, na seksizmu, pa dalje. I jednostavno vi ne znate odakle to i deci to. Čak i znate njihove roditelje, recimo, u nekoj situaciji i prosto se zaprepašćeni. A što je najbolje kad se razgovarate sa tim roditeljima, oni nemaju predstavu da deca imaju takve stavove. Tako da mislim da je u tom smislu ovo trulo društvo odigralo najveću ulogu u vaspitavanju dece, nažalost, kroz medije, kroz društvene mreže, kroz popularizaciju određenih stavova, ako se to mogu nazvati stavovima, i kroz unižavanje škole kao institucije i uopšte važnosti znanja i obrazovanja, gde će oni radije poslušati nekoga ko kaže da zelenooki ljudi su vanzemaljci, nego što će poslušati svoju profesorku biologije koja ih uči zašto neko ima zelene ili plave oči. Tako da mislim da smo mi u jednom sunovratu stvarno društvenom i iz petnih žila se trudim i ja i mnoge moje kolege da toj deci vratimo veru u znanje i veru u to da je važno da znaju, jer kad znaju onda su i bolji ljudi i bolje se osjećaju sa samima sobom i da jednostavno to prihvatanje različitosti je užasno važno i jako mi je žao što stalno u medijima mesto zauzimaju neki ovakvi događaji, a recimo širom Beograda, verujem i Srbije, po školama su sad pred Novu godinu održane silne humanitarne akcije gde su učenici skupljali odeću, slatkiše, igračke za svratišta, za decu bez roditeljskog staranja i evo danas su baš učenici iz moje škole bili na Institutu za majku i dete gde leže deca koji su teški bolesnici, oneli su im igračke, oplemenili su njihovu dnevnu sobu, trpezariju, tamo gde oni provode vreme, jer oni praktično žive u bolnici. Tako da mislim da i o tome treba pričati i da je to jedna dobra poruka. Jer stalno slušamo ružne stvari, pa negde imam utisak da ta deca valjda misle i da su te ružne stvari već postale normalne. I nekako mislim da nam je više tih akcija potrebno da mi to startujemo među njima, jer znate, oni kada se to jednom dogodi i kada oni shvate koliko su lepu stvar uradili, oni sledeće godine dođu već u septembru i pitaju, a hoćemo ove godine imati humanitarnu akciju za Zvečansku. Razumete? Znači, to je jako važno. Gospođo Gavrić, pri kraju smo. Šta biste imali nešto što biste hteli da kažete za kraj? Bila je jedna anketa u školi Ribnikar koji bi bio moto te škole, pa ako smo nezadovoljni određenim predlogom da damo svoje. Bio je jedan božanstven predlog, ne znam na kraju šta se dogodilo, nismo izvešteni da li je usvojen kao moto, a to je kad porastem, bit ću čovek. Mislim da bi to trebalo da bude moto škole Vladislav Ribnikar. Svake škole. Svake škole, ali kažem posebno ovaj, zato što mi živimo u vremenu gde više nema duhovne vertikale. Mi smo u sunovratu, škola je preživela i čitava Srbija i svet je zgrožen masakrom koji se dogodio 3. maja. Tako da mislim da je najosnovnije za sve nas i tu bih poruku dala za kraj. Kad porastem, bit ću čovek, da svako dete to zna. Hvala vam puno što ste bile gošće televizije N1 i emisije Newsnight.
Hvala. Gledali ste News Nights-e. Najvažnije vijesti u svakom trenutku pronađite na portalu n1info.rs. Sačekajte Dnevnik u 22. Prijetna noć.